Lokalna samouprava opštine Ćuprija nastavila je akciju čišćenja i sređivanja grada pred predstavljeći dan opštine 13. oktobar. Godinama zapušten prostor ispred nekadašnjeg društvenog prezeća Angropromet sa gustim rastinjem i smećem bio je pravo ruglo ovog dela grada u ulici Cara Lazara na samom ulazu sa autoputa u grad. Slika govori sama za sebe, tako da je svaki komentar suvišan. Komunalno javno prezeće usluga bez obzira na vremenske prilike, kiše koje neprestano pada, preduzela je akciju sređivanja ovog prostora. Građani koji živu u ovom delu grada više puta su ukazivali na ovaj problem. Gusto granja, šiblja i smeća više neće biti. U direkciji za izgranje i urođenje grada kažu da će ne samo ovaj deo grada biti uređen, već i svaki naredni prostor treba da bude doveden u stanje uređenosti približava se dan opštine 13. oktobar. Lokalna samouprava i Direkcija za izgradnje i uređenje grada zajedno sa Komunalnim javnim preduzećem usluga intenzivno rade na sređivanju grada.